veče, poštovani gledaoci. Evo nas u jednom lepom susretu ovih prazničnih dana. Želimo da vas što više oplemenimo našim razgovorima iz sveta umetnosti i kulture. Kad se radi o darovima i onome što slikarstvo može da pruži, jedan od takvih autentičnih ljudi koji ne samo što je veoma ponosan što dolazi iz Valjeva i što dugo godina živi u Beogradu, a tek šta je radi u inostranstvu da pomogne ne samo za širenje naše kulture, nego naravno i za afirmaciju svoje autentične umetničke kreacije, je dobro došao gost upravo u televiziju Hram, a to je naš veoma ugledni i poznati akademski slikar Radovan Mića Trnavac. Dobroveče, Mića. Dobroveče. Bilo mi je zadovoljstvo ne samo što se znamo i što pričamo o različitim susretima u našim različitim intervjuima, što bi se reklo, međutim, evo nas u jednoj godini kada možemo malo i da se osvrnemo i da vam mi sa ovog mesta i čestitamo Vukovu nagradu, koja je bila takođe jedna od lepih povoda da se sastanemo večeras. Međutim, takođe aktivnost internacionalnog centra u Valjevu je velika tema. Međutim, ja sam želela u ovih 40-ak minuta, ako možemo da se dodirnemo nekih osnovnih tačaka, što je za vas sada u ovom momentu najvažnije. Čime se bavite i šta mislite, šta možete na ovoj prekretnici? Znam da ste uvek puni onog razmišljanja kako kulturu želimo i kako ići dalje. Znači, možete li da stvarate i čime se sada tematski bavite? Ja sam jedan od onih koji veruje da je umetnost prezime jedne nacije. Kad kažete Srbija, prezime te naše Srbije, kultura i umetnost i sport. U ovom momentu to je kod nas malo skrajnuto. Ali evo sad koristim ovu priliku da ispričam jednu kratko, ću da vam ispričam priču. Nedavno sam pozvan od organizatora velike izložbe koja se sad momentalno održava u Minsku, glavnom gradu Belorusije. Pozvan sam jer sam pre, tačnije 2005. sam imao izložbu u njihovom nacionalnom muzeju u gradu Vitebsku, koja je jako lepo prošla. Posle toga sam bio gost Ministarstva kulture povodom njihovog trijenala internacionalnog 2012. i ove godine su me oni pozvali. To je izložba koja ima 28 zemalja učesnica i 30 umetnika i ide od Vladivostoka do Brisela preko Minska i Moskve i drugih gradova, traje godinu dana. Ali zašto ovo kažem? Ponosan sam što sam pozvan i ponosan sam što jedna takva zemlja smisli jednu divnu izložbu čiji je motiv sledeći. Danas, u vreme nacionalizma, šovinizma, terorizma, antisemitizma i svih ostalih beda koje se dešavaju širom planete, potrebno je uspostaviti komunikaciju sa ljudima na celoj planeti, a komunikaciju možemo uspostaviti jedino jezikom razumljivim na celoj planeti, a to je jezik umetnosti i sporta. E to su Belorusi mnogo bolje shvatili od nas i napravili su fenomenalnu izložbu. Ako smem da dodam, ja sam se jednom čak imala priliku da se nađem u Valjevu kada su gosti bili, je li tako, koji su gostovali u galerijskom prostoru. Vi se jako dugo već bavite tom spajanju tih različitih kultura. Kakav su oni, što bi se reklo, kao partner, kao u toj vrsti komunikacije, što se tiče naravno promocije njihove kulture, ali naravno vi imate odjeka, je li tako, sa našim, je li tako, ili... Pa ovako da vam kažem, 2005. godine ja sam živeo još uvek u Americi i oni su me pozvali da budem gost na njihovom internacionalnom festivalu sveslovenskih zemalja. I izabrali su mene kao umetnika i ja sam iz Amerike došao u grad Vitebsk. To sam pao u nesvest kad sam vidio, to je grad koji izgleda kao apoteka. A onda su me tamo sačekali i dali mi jednu karticu kao na olimpijadi. Ta kartica je visila na mom reveru i ja više nisam mogao nigde da platim ni jedno piće. Iako sam imao i to plaćeno sa tom karticom, znači sve je bilo plaćeno, ali ja nisam mogao da platim
tom karticom, jer su ljudi iz Belorusije, hoću reći iz Vitebska, me videli na televiziji gde je komentator napravio jednu divnu priču kako sam ja Srbin koji živi u Americi i pravo iz Njujorka je došao u Vitebsk. To je njima bilo vrlo interesantno. I tako sam se dobro proveo i tako sam naučio mnogo toga. Oni imaju jako veliko poštovanje prema kulturi i umetnosti, a moram da vam kažem, u centru Vitebska su napravili amfiteatar i sad otvaranje amfiteatra, odnosno programa tog festivala, prvo veče, mi ulazimo, mi koji smo gosti, i Lukašenko nas sačekuje i zdravi se sa svima nama. Ja kažem, ovo je neverovatno. Znači, pozicija kulture, dostojanstva. Onda sam ja upoznao tamo beloruske umetnike, pa smo onda doveli beloruske umetnike u Valjevo. Onda je jedan divan čovek, njegova ekscelencija Vladimir Šušev, ambasador Belorusije, došao u Valjevo i tražio sastanak sa čelnicima grada Valjeva, predlažući im da Valjevo pošalje svoje biznismene u Belorusiju i da oni ponude Belorusiji šta imaju da im ponude, a da posle toga beloruski biznismeni dođu u Valjevo i ponude Valjevu šta oni nude. Ne znam da se to ikada desilo, ali posle svega dobili smo nagradu Belorusije za, to je jedna povelja velika, za uspostavljanje međuljudskih odnosa među bratskim narodima posredstvom kulture i umetnosti. To je ono što ovog trenutka moje zemlji fali. Kad mi to budemo ponovo počeli da radimo ili da radimo kao oni ili tako slično, onda to je najlepša reklama koju jedna država može da dobije. Da, evo, radovne večera su stvari, što bi se reklo, stvarno puno je tema, zato što se i posle nekog vremena, perioda, prvi put srećemo, posle tih lepih nagrada i lepih susreta i neke vaše aktivnosti. Pričali smo o vašem naporu da otvorite vaš galerijski prostor, da pomažete puno različitih mladih ljudi, ne samo mladih. Jako je zanimljiva ona vaša ideja i to bih voljela ako možete podelite sa mnom, sa nama, u stvari večeras ovde, oko povezivanja onog amaterskog rada i neke vaše ideje za neku budućnost možda. Da li vas to inspiriše i dalje? Ja znam, sigurno znam da će se stvari u Srbiji promeniti kad je u pitanju kultura i umetnost. U ovom trenutku kada bi mi sad trebali nešto da pokažemo svetu, mi stvarno nemamo ništa da pokažemo sem naših umetnika u svim oblastima. Ali ti umetnici nemaju podršku. Mi nemamo kulturne centre. A kad otvore kulturni centar, onda pošalju sina prijatelja ili ćerku od prijateljevog prijatelja. Mislim, ne može tako. Znači, to mora da se reši. Kad se to reši, onda ćemo mi ponovo doći na mesto kome pripadamo. Mi jesmo mali narod, ali smo stvarno u jednoj prelepoj državi. Ja sam putovao po svetu, proveo sam 25 godina u Americi, a za to vreme sam putovao po celom svetu. Ono što Srbija ima je neshvatljivo lepo. Zamislite, bio sam gost u Ribarskoj banji. Pa to je bajka. Ja kažem onim ljudima, stavite oglas u New York Times. Jedan put mesečno. Oglas. Čekat će ovde Amerikanci po godinu dana na red da dođu. Ono je bajk. Ne samo oni. Naravno, dobrodošli su i Evropljani. Apsolutno, apsolutno. Oko nas. Međutim, ali čekajte, moram da vam završimo. U redu, ali imam još pitanje. Važi. Samo ovo mi je, zato što mi je bolno. U redu. Onda sam bio u Banji Koviljači, u Vrnjačkoj banji i u Niškoj banji. I sad zamislite, sad ja čujem da se Niška banja prodaje Kinezima. Pa kako to može? Ne može to. Ne može. Nećemo moći da pokrijemo sve te, što bismo rekli, teške teme, jer nije nam lako kada pokušavamo da sačuvamo korene, nasleđe i ono cveće, što ste sami rekli, odakle raste. Ja se sada vraćam na vaš rad i to je ono što je jako zanimljivo kada smo se pripremali i kada sam gledala, malo smo govorili u našim susretima o zidnom slikarstvu. Mene je to jako privuklo zato što ne samo što se nalazimo na televiziji Hram, nego da li je crkva koju ste oslikavali u Makedoniji imala neku završnicu ili je to ostalo kao jedan pokušaj saradnje? Ono što je meni zidno slikarstvo učinilo, to je
spojilo me s Bogom onako na najlepši način. Ja stvarno verujem u Boga i mnogo mi je drago da sam gost ove emisije i ovde. Ja sam iz popovske familije. Meni su dva strica završila bogosloviju pre Drugog svetskog rata. Tad se završavala bogoslovija u Bitolju. A za divno čudo, posto sam ja služio vojsku u Bitolju. Ali ono što je meni zidno slikarstvo učinilo, stvarno sam imao utisak da sam ja tako blizak Bogu, jer to što sam slikao, slikao sam ono što moja crkva propoveda, ono što nas uči. A zadatak crkve moje je da nas uči da živimo kako treba, kako bi dobro živjeli. I ja sam to doživao kao nešto mnogo lepo. Koja je to godina bila? 1999. Ja sam otišao... To je jako bitan podatak. Dva dana pre nego što je bombardovanje prekinuto. Slučajno sam došao u Beograd. Trebao sam da imam izložbu u... Dogovor je bio sa mojim jednim kolekcionarom i galeristom da napravim izložbu koja će da ide New York, Moskva, Kijev. A ja sam tražio onda da se to desi u jednom gradu u Centralnoj Americi, što mi on sve obezbedi. Onda sam ja došao u Beograd da popravim zube. To svi mi koji živimo u inostranstvu smo dolazili ovdje, to je jeftino ovdje. I ja došao, a oni mi kažu, pa bit će rat. Ja kažem, kakav rat, bre, si lud? Kaže, pa evo sad smo intervjuisali nekog, ne znam koga, policajca bivšeg. Pa ja kažem, kakav bivši policajac to zna? I ako se sećaš te onog Brankova što je radio na televiziji, i intervjuiš me na ulici i kaže, pa bit će rat. Ja kažem, ajde, bre, pusti me, bre, čoveče. I on čovek ode i kaže, naljuti se na mene i ode. I ja idem i pored skupštine on jedan put počinje bum. I ja kažem, ovo je rat. Ovo je bombardovanje. I tako preživim bombardovanje. Ne odem tamo gde sam trebao da idem da spremam moju izložbu, ali dobijem ponudu da slikam jednu crkvu u Makedoniji. I onda sam... E, to me zanima. To me zanima. Ajde da pričamo o zidnom slikarstvu. Da li je to bila jedna, je li tako, faza kad vas je to zanimalo ili se tome vraćate? Jer znamo u opusu vašeg rada da ima određenih ciklusa i tema koje su vas... Ali kako izgleda sa time? Da li je to bio samo jedan iskorak? Ne, ja stalno po nešto ubacujem. Jer tako kad, znate, čovjek koji 40 godina svaki dan provede 10 sati sam sa sobom, onda on veliki deo tih sati provede i sa Bogom. Naravno, mi znamo da niko ne zna kako izgleda Bog, ko je Bog, ali Bog je nešto što je nas sve stvorilo, što je mnogo veće od nas. Ali zato imamo crkvu koja nas spaja s Bogom. Ja volim to. To se u umetnosti često dešava, ali tako da se taj... Obično umetnik kaže da to dobija od ozgo, ali tako? Ono što se tiče, ako se posreći, kao što ste mi rekli, ona slika je u stvari ili što ste radili za Hrista. Umetnost je duhovna delatnost, a to je vrlo blisko Bogu. I ovo što se desilo kroz moje zidno slikarstvo ili uopšte, da kažemo, crkveno slikarstvo, to je ono što mene tako relaksira. Ja to čak ni ne prodajem. Sad imam jednog Isusa skicu u mojom ateljevu i imam jednu kolekcionarku iz Nemačke koja mi nudi koliko god ja hoću. Ja kažem, neću. Znači, to je onaj pogled, je li tako, koji je jako bitan. A vratit ću se također za moć umetnosti. Pričali smo o dosta toga šta znači ime i prezime, je li tako, jedne nacije. Je li tako, to se kaže da je to kultura i umetnost. Tako je. O tom imenu i prezimenu trudit ćemo se, je li tako, da ostane kako treba. Ali vidjet ćemo, svako neka napravi svoj napor. Vi ste napravili veliki napor što se tiče Valjeva. I jako interesantna ta priča da ste iz jednog, je li tako, ruiniranog prostora dobili na poklon na neki način. To su ljudi vrlo blagonaklono rekli, mi želimo da odavde krene, je li tako, neka velika priča. I onda sa vašim sredstvima i sa puno drugih ljudi vi ste pokrenuli taj grad. I ono što je mene zanimalo, taj spoj muzike, slikarstva, svega. Znači, kao festivalski dani se tamo dešavaju.
I naravno tešenj, ali tako? Tešnjarske večeri, to su vrlo važne. Ta veza, da. Valjevo je bilo, ljudi, čelnici Valjeva su bili dovoljno mudri da jednu staru zgradu koja je bila pijačni kantar, koju je arhitekta tog pijačnog kantara, je bio jedan naš, žao mi je što ne mogu ime da se setim, ali značajan čovjek u arhitekturi. Nije tako popularan, ali među arhitektama on je značajan. I on je napravio te kantare pijačne po celoj Srbiji. I oni su bili kombinacija 19. i 20. vek. Znači, kombinacija arhitekture iz 19. i arhitekture iz 20. veka. Onda, za divno čudo, pijačni kantari više nisu bili potrebni, jer više te pijace nisu postojale, ukinule su se i tako dalje. I onda su u mnogim gradovima to porušili, a u Valjevu je neko mudro smislio da ga prebaci sa tog mesta gde je bila pijaca na jedno mesto u jednom selu koje se zove Gradac pored Valjeva, pored reke Gradca. I za divno čudo tu prebaci i moju školu osnovnu koja se zvala Miša Dudić, a se zove Vladika Nikolaj Velimirović. I stave te dve zgrade jednu pored druge i dođu kod mene čelnici grada i kažu: gospodine Trnavac, mi bi vama ovo ustupili. Naravno, to nije moje vlasništvo, to je njihovo vlasništvo, ali da bude moj atelje kad god sam u Jugoslaviji, hoću reći Srbiji, a da posle moje smrti to bude legat. A ja u to vreme dižem demonstracije po Njujorku, Srbi za istinu, mir i pravdu, i objašnjavam Amerikancima ko smo mi, šta smo mi, kakav smo mi narod. I sad ja tako pun toga kažem njima: ne, ajmo da napravimo internacionalni umetnički studio. A oni kažu: čekaj, šta je to? Ja kažem: vidi, pravilo je da dobar umetnik mora da bude dobar čovek. Ajmo da dovedemo ovde dobre ljude. Hoću reći, dobre umetnike. Kaže: ajde, može, ali kaže, mi nemamo sada pare za budžet, da te stavimo na budžet. Ja kažem: nije važno, evo ja ću, dok ne budete imali, pa kad budete imali pare. Naravno, oni su bili vrlo mudri, hteli su da vide šta je to, pa sam ja 2 godine to ja izdržavao iz svog budžeta i to je bilo ovako. Ja dovedem Amerikanca, a mi pod sankcijama. Amerikanac ide sa mnom zajedno u konzulat u Njujorku, dobije vizu odmah, bez problema, ovi naši oduševljeni, ide Amer za Valjevo. I sada, sutradan, Amerikanac dobija 8 kucanih strana od State Departmenta gde kaže: Srbija je ratna zona. A on mi kaže, s Amerikanicima pita: kako možeš to da mi radiš? Ja kažem: pa ko je tebi učinio više, State Department ili ja? A on kaže: pa ti. Ja kažem: pa kome onda veruješ? Pa tebi. Dođe Amerikanac u Srbiju pod onim sankcijama, napravimo fenomenalnu izložbu, hoće da kupi kuću, hoće da provodi 6 meseci godišnje u Valjevu i najlepša scena svega toga je njegov dan, odlazak za Ameriku i snima ga RTS. I on plače. Plače. I kaže: to nikad nije nigde doživeo. E, imali smo situacija takvih da smo, a to su, jednom trenutku smo bili na 70.000 sajtova širom sveta. Mićo, izvinjam se za prekid, ali mi se čini da nekako te 90. se često provlače kroz naš razgovor. Ja želim najviše oko umetnosti, zato što želimo, eto tako, da stvaramo danas nešto novo i da pokušamo, jel tako, da dajemo tu sliku što bolju o nama. Nije lako baviti se umetnošću. Slušali smo vaše komentare što se tiče likovnih umetnika i njihovog statusa. Nećemo ni to večeras otvarati. Pošto se emisija zove Darovi, radi se o vašem daru. Govorimo o darovima, pričali smo o vašim predavanjima, u stvari predavanjima, govorili ste mi kako vam je predavanjima kada se priča o renesansi i perspektivi. Kada ste rekli da se perspektiva nalazi još kod nas, pa šta to onda nama nedostaje da se zna o našoj kulturi više? Pa ja sam pokušavao ovim ljudima koji se bave tom nekakvom politikom kulturnom da bi bilo odlično da napravimo jednu izložbu crkvenog slikarstva po svetu. I naravno, prvo sam im predlagao Metropolitan u Njujorku.
Ima galerija fresaka koja je Kralja Petra, 7. jula. A 7. juli, da. Sad se možda je promenilo ime. To je prelepo. I tu ima negde oko 2000 kopija fresaka koje su rađene na platnima u veličini kakve su na zidovima. Ima jedna divna priča, da kratko ću da izvučem. Tito je rekao, mi nemamo pare da restauriramo freske, a onda je neko mudar rekao, ajmo da napravimo kopije. Tito je rekao, može, može. I onda su oni izabrali ekipu da prave kopije i jedna od slikarki koja je bila u ekipi je bila čuvena Danica Antić. Ona je pokojna, ali je slatka jedna žena i dobra slikarka. I sad mi pričala kad sam radio na televiziji pa sam radio kratak film dokumentarni s njom. Ona mi kaže, znate, ja sam naslikala jednu fresku veliku i došla je ekipa i jedan od ovih iz žirija, tih koji treba da odluče, rekao je da to ne može tako. Ja pitam, a zašto? Kaže, jel vidite na zidu pukotine? Mora da budu naslikane i pukotine. I dao mi, kaže, nedelju dana da ja to naslikam, te pukotine. I ja uzmem i naslikam pukotine i naslikam muvu. I on je došao i kaže, to tako treba. I udara muvu ovako. E, toliko je to dobro urađeno. E, sada, ja kažem, da napravimo izložbu naših fresaka. Jeste, nešto se dešavalo, nekoliko fresaka je išlo u Pariz i ne znam šta i tako dalje, ali ja bih napravio jednu veliku, jer kao student Likovne akademije ili Fakulteta likovnih umetnosti, 70. godina, moj profesor Zoran Pavlović, koji je slikar i istoričar umetnosti, je ovako počinjao. Renesansa počinje sa Giotom, a on kaže, la primo perspetivo, Giotto. Kraj 14. veka. A mi naravno u smeh. Pa mi imamo zidno slikarstvo koje ima tri dimenzije već u 12. veku. Pa imamo fenomenalne stvari. Da se ne zna dovoljno. Pa kad niko neće da se angažuje da to pokažemo svetu. Onda ćemo napraviti neku... U stvari morat ćete vi iz vaše kaste u stvari mnogo više da se potrudite. Vidjet ćemo, vama je u stvari otvoreno to polje. Vi ćete praviti i dalje izložbe u vašem prostoru, je li tako? Galerijski prostor ostaje otvoren, renesansa će živjeti u vašem galerijskom prostoru. Međutim, u vašim nekim, kak bi rekla, biografskim podacima pojavljuje se često novinarstvo i to se može osjetiti iz našeg razgovora. Vi ste čovek koji i tekako zna da se bavi različitim kreacijama. Zanima me pisanje. Da li vam je neki put dolazilo na ideju da sve vaše iskustva ili neka vrsta kontakti, susreti, da možda napravite jednu knjigu? Sad ste me takli. Moja dobra prijateljica i žena koja je pisala biografiju o meni zvala se Miljana Laketić. Ona je novinarka, bila u Dugi, u Praktičnoj ženi i objavljivala je knjige. I stvarno jedna divna žena, ali eto, čas umrli je presreo. A ona je htjela da pravimo knjigu zajedno. Njena želja je bila da ja dođem i da pričam u magnetofon, mali onaj kasetofon, a ona posle da piše pa da zajedno čitamo. I to se meni jako svidjelo. Međutim, ona žena ode, a ja sad imam toliko mojih stvari u glavi koje trebam još da obavim. Prepisanje. Jer sam ja odredio da živim još 20 godina, za tih 20 godina, a fali mi još jedno 20. Za sve ono što bi trebalo. Da, sve da bi završio. Ali vrlo je moguće da, recimo, u jednoj sljedećoj monografiji ja napravim jednu priču u toj monografiji o mom životu. Jer ima puno lepih stvari. Recimo, sad su napravili spomenik Andy Warholu ovde. Ja naravno nisam za to, ali Andy Warhol, ne mogu kažem da mi je bio drug, ali smo se družili. I on je bio jedan od onih pokretača homoseksualnog pokreta, jedan od vođa, ali je bio vrlo mudar. Recimo, kad razgovara sa mnom, on je bio pravi muškarac. A čim se okrene ka njegovoj strani, on je bio ono što je bio. Ali je bio dobar umetnik, definitivno. I onda mi je stalno govorio, Trnavac, Mića, majka, dođi kod mene u atelje, možeš kupiš sliku za $5000. A ja kažem, Andy, dođi ti kod mene u atelje da kupiš ti kod mene za $5000. Ej, Andy Warhol umre, ovi me pozovu iz Duge da napravim reportažu za Dugu. Ja napravim reportažu tako što odem po galerijama. Kad je umro,
nije više bilo slike ispod $1,000,000. A sad njegove slike idu i po 30 miliona. Da sam kupio jedno 4 komada, restaurirao bi muzej ja. Vidjet ćemo ovaj Radovane. Večeras smo osetili dakle, tu neku, kako bi rekla, i temperament i u komunikaciji i svemu. Vidjet ćemo šta će biti i što se tiče te materijalne strane. Vraćamo se na onu duhovnu. Videla sam na vašem sajtu takođe ima jedan segment koji se bavi mozaikom. Mogu da vam kažem samo nešto pre nego što mi postavite to pitanje? Ja sam inače penzioner, znate, dobio sam penziju prošle godine. Znate koliko? A nećemo sada to. A moram da kažem. Zato što smo je čuli već na drugima ste i pričali. E, ja moram da kažem, dobio sam 13.000 dinara penziju. Moji drugari koji nisu živjeli u inostranstvu, oni ne mogu da žive od te penzije. To je sada neka tema koju smo slušali da ste sada... Da, ali moram sam da kažem, naravno, da. Ovo gleda, ovo će da gleda, pravi ljudi će da gleda. Jeste, ali da pitaju... vraćamo se za mozaik. Ajmo. Zanima me kakav je vaš kontakt sa mozaikom bio. Vidim da ste tamo imali taj segment pored svih ostalih radova. I šta mislite uopšte o toj tehnici? Mozaik je jedna fina likovna disciplina i kod nas se još uvek radi klasičan mozaik, a u svetu sada se radi isti taj mozaik sa keramičkim pločicama koje se, sad da ne ulazim u detalje, ali tako su pravljene da mogu da podnesu sve klimatske uslove i lakše su za obradu i boja im je mnogo prikladnija potrebama sadašnjih mozaika, ali kod nas još uvek to nije dobilo punu vrednost. Ja sam uradio jedan takav mozaik u restoranu Kumbara na Avali, koji kad ga gledate iz daleka, vi mislite da je slika. Kad priđete unutra i kad ga pipnete, onda kažete, jao, da li je moguće? Tako da mozaik, kao i slikarstvo, ide dalje, ide dalje. Ja nemam apsolutno ništa protiv klasičnog mozaika. To je isto jako vredno i jako dobro i znam da će kod nas u hramu biti klasičan mozaik. Ali kažem da se sad rade i ovi novi mozaici. I ovi drugačiji, da. Kada pričamo o radovima, mi ćemo večeras dok razgovaramo imati priliku i da gledamo. Jako su lepe teme. Vaš odnos, naravno, sa porodicom, to je ipak jedna velika i duboka stvar. Međutim, često viđemo vašu unuku na vašim radovima koja, dakle, raste. Ona sad već ima 17 godina. I vaša ćerka je također na tim, što bismo rekli, kreativnim putovima. Dosta pomaže oko videozapisa, svega onoga što vi radite. Dakle, priprema se jedan dokumentarni film o vašem radu. I zanima me da li će biti neke izložbe onda u Beogradu. Jer ovo su sve, kako bih rekla, kao u nekom naletu. Mi čekamo. Neću ni da govorim o onoj slici koju radite 2 godine. Vi ćete sami reći kad će o njoj biti reči. Pa ovako, ja... Ne pripadam nikome. Ja pripadam mojoj naciji, mom narodu. Valjevu. Tako? Valjevu svakako. Da, Valjevu, da. Ali ja nisam nečiji. A danas je ovde kod nas mnogo važno da si nečiji da bi mogao da imaš izložbu tamo gde ti želiš i tako. Ja nisam. Ja sam nezavistan likovni umetnik koji pripada svom narodu. I ovo kad pričam s vama i sami zaključujete da ja ovo pričam sa dobrim željama da moj narod, moja nacija, koja ima ekstra talente, ne samo u umetnosti, nego i nauci. Svi imamo svugde sport. Ja sam ponosan na Đokovića. A koji zna koliko Đokovića ima u našoj zemlji? Ja ću imati u Beogradu izložbu kad me neko bude pozvao, jer recimo... Pozvan sam da izlažem na ovoj izložbi u Belorusiji, a aplicirao sam u Cvijeti Zuzorić i oni su me odbili. A onda su me jednog dana zvali i rekli, pošto ste vi bili prva rezerva, ovaj je otkazao, pa vi treba da napravite izložbu. Ja kažem, a kada? Pa kaže, termin vam je za 2 nedelje. Pa ja kažem, pa kako da odštampam katalog i da skupim 40 slika? Znači, ja nisam ničiji, ali... Promenit će se. I ti koji su sada nečiji pa ne daju nama koji smo ničiji, a zovemo se stvarni umetnici,
Kad se to bude promenilo, onda će sve biti mnogo bolje. A sigurno da će biti mnogo bolje. A moram da dodam jednu, što bi se reklo, samo ovaj malu jedan pritok u našem razgovoru, a to je kako se onda, kada se sećamo, dakle, istorije umetnosti, puno dela je u suštini urađeno remek dela po narudžbini, znači za nekoga. Pa što da ne? Morali su biti nečiji. Pa dobro, pa što da ne? Pa to me zanima, da, kako gledate na to. Pa Jovanović je, recimo, po meni jedan od velikih slikara. Da. I živeo je 96 godina. Pa zato kažem. Jedan sladak čovjek. I živeo je tamo u kraju, kod mene na Slavi. Ima jedna ploča gde piše da je tu živeo Pa Jovanović. On je, recimo, radio mnogo slika po narudžbinama, ne samo naših kolekcionara, nego i stranih. On je živeo dugo godina u inostranstvu i to je potpuno u redu. Ima li danas mecena? Pa ima. Ja imam u Beogradu nekoliko mojih dobrih prijatelja koji su... Eto, koji pomažu. Koji u stvari kupuju moje slike i mi imamo... Nemoj ovo sada pogrešno da shvatite, ali moje slike su dobile cenu u Americi, dostigle 100.000 dolara. I naravno, ja od toga nemam ništa. To je galerista koji je nekada Znamo kupio taj i onda... Znamo koliki procent ima u umetniku. Da, bome. Ali ovde moji kolekcionari kaže, Mićo, imam 1000 eura, a ovo mi se mnogo sviđa. A kolekcionar. Šta da radimo? I to je za njega dosta. Pa, jest. Za naše uslove to je dosta. Vidjet ćemo kako će u stvari položaj umetnosti biti u našem društvu i kuda će sve to ići. Znamo i svi da u... Kad je vreme nestašice, kultura je ta koja prva strada. Vidimo da se mnoge kulturne institucije i dalje teško obnavljaju. Muzej savremene umetnosti čeka neki bolji trenutak, a o Narodnom muzeju valjda postoje li tako nešto izvesno? Ili imate vi neku informaciju o tome? Pa ja znam da kada bi se kultura i umetnost aktivirala na najbolji mogući način, onda se pravi i profit na tome. Znate, ako neko u Americi pravi milijarde, prodajući likovnu umetnost, onda kod nas ne mora da se prave milijarde, ali mogu da se prave toliko da ljudi mogu da žive. Ali da bi se to desilo, mora da bude stvarno sve pošteno onako kako se radi. Kako se radi. A ne Perin sin i Žikin To svim, u svim oblastima ima. E, pa to mora da se promeni. Ja sam zagovornik ove misli, lider nije onaj koji sve zna. Lider je onaj koji zna ko zna. Zato postoje timovi ljudi koji rade. Kako bi bilo jednostavno, vi i ja se bavimo ovim poslom već, ja 40, a... Ja 30. 30. Jasno. Da. Mi svašta smo naučili, svašta. Da. Kako bi bilo lepo da sada, recimo, neko ministarstvo kulture kaže, ajmo da napravimo savet, ne trebaju nama pare, nego da imamo jedno druženje, jedanput mesečno da predložimo, a onda oni neko odluče. Ali neće. Ima jedna divna priča, došao Amerikanac i šeta Knez Mihajlovom i sada prilazi jednom klincu našem i kaže, excuse me, do you speak English? A onoga klinac gleda i kaže, pa šta ćeš ti da me učiš, a? Pa ćeš ti da me učiš engleski? Pa dobro, da, to su mi naše. Sve znamo. Da, mi sve znamo, da. Ima malo te arogancije. Ali to mora se promeniti. Naravno. Ali stalno pričamo o nekom budućem vremenu. Ja se opet vraćam na sadašnji trenutak. Dakle, radi se o tom januaru 2017. U ovom trenutku naši, ono što je najaktivnije, to je da je internacionalni centar u Valjevu otvoren. Yes. Mislim, otvoren u smislu i dalje za sve različite umetnike i vi ćete to nastaviti da promovišete. U pripremi je, možda ćete jednoga dana i odlučiti kako ćete izložiti neka nova dela onoj lepoj ideji ili slici koja je u vašem ateljevu. To će biti, jel tako, u onom trenutku kada vi odlučite? Kada vi odlučite? Ja sad moram da kažem našim gledavacima, slikam jedno veliko raspeće, vrlo velika slika i slikam je već dosta dugo. I to raspeće mi je ovako jedna vrsta leka. Svaki dan kad ja tu sliku gledam i slikam, ja imam blagostanje. Ja ne verujem u smrt, a raspeće mi je ovako teška scena, ali znam da je posle toga život nastavljen i da se meni drag čovek vratio.
Jasno. I... Ja ću samo dodati, ako vi ćete nastaviti misao, iza nje je bila, dakle, početak rađanja neke slike. Jeste, da. I kako sada gledate taj spoj? Pa ne znam, to se dešava van, ja to ne planiram, to se tako desi. Ja, kada recimo radim moje slike, ove, savremeno ovo moje slikarstvo, pa radim sa drvenim objektima, onda ja jako razmišljam kako ću da pravim objekat, kako ću da radim ovo. A kad je crkveno slikarstvo u pitanju, onda ja... Sa tom tematikom, ili tako? Da, ja uopšte ne razmišljam, nego tako dođem i kažem, op, op, uuj, i onda krenem, i onda se opustim. Da. Ali ja od toga ne pravim pare. Na tome ne pravim pare. Znači, to je neki dvosmerni put. Umetnost koja vama daje lek, ili tako? Pa jest. Sigurno, ne da. Samo što vi nama darivate, pa mislim, umetnost generalno umetnicima koji se pošteno bave umetnošću da daje posebno zadovoljstvo. Ali ovo, eto, tako desilo se, nisu moji stričevi bili, posebno onaj što je ceo život bio pop. Jel zato nosite bradu? Pa da, on je stalno govorio, neko mora da nosi u našoj familiji bradu. I onda ima nas... gomila od tri brata i jedne sestre, pa možda mislite koliko dece ima. Ali ja jedini imam bradu, jedino što nisam pop. Ali ljubav prema tome jeste. To je moja ljubav. Ja, i to... Sačekat ćemo dakle da se ta slika dovrši i možda će se pored nje roditi još toga. Vidjet ćemo, ali tako? Koji zna, pa da. Ko zna. Ovo je bio Radovan Mića Trnavac. Čovjek koji ne samo da je otvoren i prijatelj sa svim ljudima koje zna ne samo 30, 20, 40 godina, nego i onoga koga prvi put vidi. Evo nas opet na jednom zajedničkom zadatku koji mislim da smo jako lepo uradili. Emisija se zove Darovi i mislim da smo mi napravili tu dvosmernu priču. Ne samo što vi imate dar, nego vi i darivate drugoga. Je li tako? E pa sad ja moram, pošto naši gledalci znaju da se mi dugo znamo i ovo je, ja mislim, jedna četvrta emisija koju radimo zajedno, je li tako? Na raznim televizijama, je li tako? I ovaj, darovi nisu samo od mene, nego i od vas. Vi 30 godina radite ovo, a ja 40. Ja sam tačno stariji, malo više. Ali ja znam da i vi i ja ovo radimo pošteno. Iz ljubavi. Iz tako ogromne ljubavi. I zato želimo da postaknemo sve one koji taj dar tako u sebi je imaju. Jer i razgovor i komunikacija može biti inspirativna da neko tako nađe u sebi neki motiv da nastavi dalje. Jako je bitno da ohrabrujemo ljude. Pošteno. Ne može njegov sin, njegova devojka ili ne znam koji da bude to i da čini loše za naš narod. Kultura i umetnost mora da bude kako treba i ne mogu da budu neki režimski ljudi koji će to da rade. To moraju da rade ljudi koji se bave kulturom i umetnošću i koji znaju šta je to kultura i umetnost i koji znaju da je to naše prezime. Da, to je prezime, večera se čulo. Ja se zahvaljujem i naravno gledalcima uvek kažem, ostanite sa dobrim mislima i razmišljajte o svom daru. Nemojte da vam prođe vrijeme uzalud, nego ga razvijajte i darivajte druge. Hvala. Hvala vam. Hvala, prijetno.